Da, došli smo u drugi deo priprema. Uslovi su perfektni, tereni su odlični, hotel isto odličan. Zadovoljni smo treninzima, jesu naporni, ali izdržavamo. Pa razlika je dosta veća. Jači su igrači, iskusniji, mora više da se radi. Naporno se radi više, napornije nego u omladinskoj školi, što znači da mora da budemo spremni dosta za ligu i za očekivanje trenera. Da, Sava je iskusan igrač, stari igrač, dosta nam pomaže na treninzima da savladamo neke nejasnoće ili kad treba da prema poziciji svoje da nam kaže nešto, nas posavetuje, dobro prihvata njegove savete i mislim da će to biti sve super. Pa konkretno ne razmišljam toliko o tome, čekam svoju šansu, ali po pričama trenera i stručnog štaba mislim da ćemo dobiti šansu. I očekuješ da ćemo odbraniti šampionsku titulu sledeće sezone? Očekujem.